male stvari. Zdravo živo, ovo su Male stvari i moji gosti su danas više nego inspirativni da razgovaramo, naravno na moju omiljenu temu, a to su partnerski odnosi. Sve troje su, pogađate, razvedeni. Dakle, da vidimo kako ta srećna porodica može da funkcioniše uopšte. Šalu na stranu, hoću da pričamo naravno o dobrim partnerskim odnosima, o tome gde se ne slažemo, gde se ne razumemo, šta su to žene možda pogrešno shvatile ili su muškarci pogrešno shvatili i da li je možda potrebna čvrsta ruka, što reče jedan od mojih sagovornika. I još jedna važna tema, to je starenje i borba za večitu mladolikost, neću da kažem mladost. I zato, evo da počnemo od dame, Olivera Olja Konatar. Dobar dan i dobrodošla, moja koleginica novinarka, urednica u dnevnom listu Alo. Bolje te našla, Snežana, jako mi je drago da sam ovdje s tobom. Ne samo urednica u dnevnom listu, nego i na portalu i tako, ne? Urednica VIP rubrike, portal, video i print. Tako da sva tri smo sada zaokružili posle 7 godina u medijima. Je li ti krenuo podcast? Krenuo je s tim što, evo sada, s obzirom na to, da kažem, novo zvanje, malo smo pauzirali, ali dobro je prošlo, radili smo to proteklih mjeseci i sad onako ostavljam prostora. Objavljuje se svake nedelje, se objavljuje u nedelju i stvarno to jeste nešto što mene zanima, ali hajde da vidimo kakva sam rukovodilac. To je ono što do sad nisam radila. U tome mogu ja da ti pomognem sa NLP-om malo. Da ti dam neka uputstva, to ćemo posle emisije. Bojan Belić, također moj kolega TV voditelj, ali i glumac, trenutno angažovan na BN televiziji. Bojane, dobrodošao. Bolje te našao i hvala ti na poziv. I također otac jedne devojčice. Tako je. Tvoja starija ćerka od Oljine. Oljina ima 3 godine. Koliko ima tvoja? Moja Talija će, ako Bog da, 2. marta, 7. Dobro. Dakle, ovo je još jedna zajednička karakteristika sva tri moja gosta. Doktor Dejan Terzić je dermatolog i ima ćerku od 20. 20 u maju. Studentkinju medicine također. Tako je. Pa, dobrodošao, Dejane. Hvala, hvala Snežana. Hvala na pozivu. Evo, radostan sam da se vidimo posle više decenija u nekom sličnom programu. Da, da. Pa vidjeli smo se u stvari pre jedno 4-5 godina u nekim mojim emisijama i posle si postao pravi miljenik mojih kolega i koleginica. I pa ne možeš da stigneš do mene. Tako da ne mogu da stignem do tebe. I znam da dosta imaš posla sa tim nekim neinvazivnim tehnikama za očuvanje lepog izgleda. Jeste. Tako da i o tome ćemo malo da pričamo. E, dobro, za početak, gde se to ne razumemo, Olja? Razvela si se od popularnog repera Vuka Moba i to je tako bio jedan veliki medijski bum, kao i svi razvodi poznatih ličnosti. I znači imaš to iskustvo. Da. Šta misliš, gde se to muškarci i žene ne razumeju? Pa mislim da je kod nas žena primaran taj osjećaj sigurnosti, bar u mom slučaju jeste bio primaran. E sad imala sam ga 2 godine prve i onda kada je došla beba, što se više gubio taj moj osjećaj da sam sigurna, odnosno da imamo bilo kakve zajedničke tačke u razumijevanju. Odlučila sam da odem, beba imala 2,5-3 mjeseca. Tako da mislim da je nerazumevanje. Pretpostavljam da i mi žene imamo možda neku drugačiju sliku. Očekujemo da, za razliku od naših majki i baki, očekujemo da muškarac bude možda prisutan. Kasno shvatimo muškarac shvati za postojanje deteta kada možda ono kaže tata. Do tada ne gledaju možda to kao nešto teško ili nešto što zahteva puno oblast i posvećenosti. Mislim da je došlo do tog momenta. Nerazumevanje je ključna stvar. I onda čim krene taj povišen ton, ljutnja, spavanje u razdvojenim sobama, onda mislim da to treba da se... Da. Pitaću momke šta oni misle o ovome što si rekla vezano za tatu i bebu, ali hoću da te pitam da li misliš, da li si posle određenog vremena možda zažalila što si tako naglu odluku, da tako kažem naglu, posle samo 2 mjeseca donela. Da li si možda mislila da je trebalo da se strpiš? Pa iskreno ne, s obzirom da veći deo trudnoće jesam bila sama. Tada je moj bivši partner bio u jednoj formi realitije. I
Nije to bila nagla odluka, da, jer sam ja tokom cijele trudnoće razmišljala da li i kako želim da živim, kako želim da mi dete odrasta. I recimo nismo imali nešto puno vremena da se sad usaglasimo o tome, nije mi bio prisutan i nije to sigurno pa nekoliko mjeseci pre nego što sam otišla. Bilo ti je jasno? Bilo mi je jasno da jednostavno... Da. Kako je na tebe delovala njegova odluka da kad si bila sedmi mjesec trudnoće, jel? Ode u reality? Ne, ja sam tada bila treći mjesec trudnoće. Ja nisam to podržala to, i otvoreno sam govorila o tome. To je nekako taj period kada si osjetljiv i ja svašta nešto mogu da oprostim, a često ovako kada razgovaramo sada, kažem ne mogu ti oprostim sve te preglede gdje gledam druge žene kako ih neko čeka ispred klinike. I kako, nisam tada opterećujem roditelje da oni sada idu sa mnom, niti brata i sestru. I kao ja sam stvarno pred svojima bila onako hladna, sve je super, ništa mi ne smeta, ali me je pogađalo. I onda se nakon pregleda onako ispočem u kolima i onda donesem ultrazvuk mami, tati, bratu i sestri. Ali ne mogu. Te neke stvari mislim da žena ne može baš da lako oprosti. Da. Tako je. Dobro, Bojane, da li su savremene žene možda razmažene iz muškog ugla. Mi smo svi razmaženi. Kako ti ovaj komentarišeš ovo što je Olja pomenula? Pa prva stvar, ne znam, ja sam prvo htio da imam čerku, dobio sam čerku, žela sam čerku i mora kaži da je moja čerka samo svake nedelje po 2-3 dana. Jednostavno to što sam razveden, to ne menja na stvari. Meni je čerka smisao života. Kao što mi je i još jedan mali dečak koga sam u međuvremenu posredno preko moje sadašnje partnerke dobio također nešto u što gledam. I jednostavno mislim da su deca ono što je osnovno. Brak bio pa prošao, to što je bilo je i doviđenja, prijatno, svako neka vodi svoj život, ali koliko je majka roditelj, toliko je otac roditelj, tako da to ono muški ženski poslovi ne postoje. Sve trebamo da delimo od pranja sudova do ne znam usisavanja, do svih tih nekih gluposti. Žene su same tražile ravnopravnost, dobile ste. Tako da sa te strane mislim da ne treba prebacivati ni muškarcima što su ponekad možda malo usporeni, kao što ne treba ni zamerati ženama što neke stvari možda žele od muškarca, ali opet kad bi se vratili nekim tradicionalnim vrednostima, možda bi vidjeli da u principu nije sve toliko komplikovano koliko mi generalno komplikujemo s ovim savremenim životom, bar po meni. Da. A roditelj je roditelj. A kad kažeš tradicionalne vrednosti, misliš možda na uloge muške ženke? Ne mislim na to. Ja sam kupao svoju čerku kad se rodila, pojio pelene, mislim, to ja nisam doživljavao kao obavezu, to mi je zadovoljstvo. Znači jedno malo biće koje je nastalo i od mene, zaslužuje, nekako ne smatra čak ni obavezom, nego da. To je koliko je imala prirodno. Vaša ćerka kad ste se razveli? Imala je 4 godine. I to je prošlo okej, jednostavno brak je bio prošao i svako je na svojoj strani, doviđenja. Ne treba kod toga praviti nikakvu veliku specijalnu stvar. Ljudi žive, nastavljaju dalje. Tako je. Našli smo se samo zbog deteta, očigledno. Kasnije sam upoznao savršenu osobu sa kojom sam sada u vezi, s kojom je prelepo. Kako se slažeš sa njenim sinom? Koliko super, on ima godina? Super, mi smo drugari, ortaci. Koliko on ima godina? On će sad 9. 9, pa dobro, bliskog su uzrasta. Bliski su i to je ono, znači ne određujemo mi s kim ćemo, nego to ima neka viša sila. Aha. Bog nazovi kako god hoćeš i uređuje stvari, tako da mislim da je to pa potpuno normalno. Onda ja se nadam da će Bog urediti i moj slučaj. Hoće sigurno. Samo strpljenje. Šalim na stranu, ok, hvala Bogu, ja sam se jednom udala, dete imam, pokazala sam da mogu. E sad, onaj savršeni, vidjet ćemo da li su moji ovaj standardi. Pa postoji savršeni ili postoji savršeni? Postoji? Ne. A ne, ne postoji. Ne. Ok, onda da spustim kriterijum. Nije to spušteni kriterijum, Snežo, nego ti je to, znaš kako? Za početak. Kad bismo malo više uživali u svojim nesavršenostima, bilo bi nam bolje. Da. Kad bi traženo savršeno, šta je savršeno? Ma šalim se ja malo na svoj račun, naravno, ali i ti si potpuno u pravu da niko nije savršen. Dene, šta ti kažeš ovom nekom našem muško-ženskom odnosu? Radiš dosta sa ženama, žene se više ulepšavaju i sređuju, posvećaju pažnju nezi kože, verovatno nego muškarci. Imaš također iskustvo braka i razvoda. Gde se ne razumemo? Ja, to je da. To je Snežana. Pitanje mnogo, od milion dolara. Mnogo teška tema gdje se ne razumemo. Prvo da kažem da ja jako volim žene, što ti i sama znaš. Godinama se družimo i ja sam kao i Bojan srećen otac ženskog deteta. Opet mislim da je to roditeljstvo u današnje vreme postalo nekako instant. Znaš, treba ljudi da dovoljno budu zreli, da požele da budu roditelji, da bi
tu funkciju roditeljstva ispunili najbolji mogući način. Znači, nema tu muško-žensko, nego smo detetu posvećeni, želeli smo ga oboje, pa ćemo mu se oboje dovoljno posvetiti. Toliko o tom roditeljstvu. Što se tiče žena, pa vidi, meni su davno rekli da sve najbolje u životu i sve najgore u životu će mi doći od žena. To su neki rekli koji gledaju u karte, u zvezde i tako. I nekako se u životu tako i desilo. Pa sam onda usvojio jednu sintagmu, najviše se voli druga žena i prvo dete. Pa ja to prvo dete imam i zaista ga najviše volim, a eto imam nekako i drugu partnerku, pa ono što možda nisam bio u situaciji da ostvarim sa prvom, evo nadoknade šanse u životu da se to desi i sa drugom. Dobro, vi ste se razveli, dete je već bilo veliko, koliko je Sofija imala? 10 godina imala kad smo se razveli, mnogo mi je to. Ne mogu da verujem da je tako davno to bilo. Da, vreme brzo prolazi. Vreme brzo prolazi. Da. I, znaš, ljudi trebaju da budu spremni na to roditeljstvo, a rekao bih, moje najveće postignuće, ja neću dobiti Nobelovu ni Pulitzerovu nagradu, moj najveći doprinos ovog žičanstva je moje dete. I mislim da to treba da osjećaju i očevi i majke. Ako je majka i doji, zanemaruje se uloga oca koja je neobično i mnogo bitna u životu svakog deteta. Tako da, kako bih ti rekao, ja kada sam odlučio da postanem roditelj, ja sam se tome i od srca iskreno i posvetio. To je podrazumevalo stalno prisustvo deteta u mom životu i odricanje dobrovoljno od socijalnih i svojih drugih obaveza. Mi smo prosto bili tu za naše dete. Uživao sam u svakom trenutku. Znači, nisam od onih očeva, eto i Bonja je pomenuo, muški, ženski poslovi i tako. Osim što nisam mogao da dojim sve ostalo, sam bio tu za svoje dete sa najvećom radošću da pružim i dajem. Da. Kakvi divni primjeri očeva. Šta ti kažeš, Olja, na sve ovo? Da li zaista su mladi muškarci u stvari svesni? Da li danas muškarci ulaze u to da dobiju dete, svesni da će i oni nešto tu morati da se angažuju? Ili je nekako se promenio? Imam utisak stvarno kao da se nekako nešto što se susreće, kao da se promenilo, kao da muškarci misle i dalje da će sve o svemu žena da se pobrine. Pa, iskreno da kažem, ja nisam nikada imala taj feministički pristup životu i ja sam uvijek trudila sam se da budem žensko i da muškarac bude muško. E sada, ono što se promeni kada dete dođe, ja kažem i malo pre sam napomenula, jesu naši hormoni, jesu naša ludila, jesu naša očekivanja. Ja nikada nisam od partnera očekivala da je on, dojila sam je, da je on sad uspavljuje, da se on budi. On je to radio, on je imao svoju smenu koja je bila 6 ujutru i meni je čak bilo žao jer kao smatram da majka jesu u tom periodu najpotrebnija detetu i nisam od tih žena koji će njemu kažu, sada moj je da i moj partner bude opran, opeglan, da ima šta da jede, ali onda sa te druge strane, ako ti žena i finansijski doprinosi i brine o detetu i brine o tebi, možda onako mislim da ne shvataju taj moment, sećam se da me je smetilo kao pa, kao kako se ti žališ da ti ne spavaš, 4 dana sam ovde sa bebom, taj možda moment i to je sitnica koju u tom trenutku žena doživi kao neku opštu vrstu ludila i ne može da prihvati da možda je i tada njen partner umoran jer je tada važno to dete i njen umor. I slažem se da imamo svoje ludila i također se slažem da muškarci u današnjim tim odnosima verovatno ako hoćeš da budeš alfa, onda moraš da budeš alfa. A ako hoćeš da budemo ravnopravni, pa ne, nego da ranije. Ja da sam se pitala, nikada ne bi bilo toga. Žena bi, da, imala bi karijeru, ali bi morala se bavi kućnim poslovima. Meni čak i nikada nije bilo potrebno mi sad muž usisava i da mi pere sudove. To jeste, tako sam učila od bake i majke, moj deo posla, da bude kuća sređena i da oni budu namireni. E sada, ali to podrazumeva da ti onda budeš muškarac koji je oslonac i koji je sigurnost. Ako ti je žena to, a ne sad kao delimo i polove. Osim tih radnih obaveza, onda treba da se oni zamene očigledno sa ženama u tim nekim odnosima. To nije bio slučaj sa mojim partnerom, to da napomenem. I kao gledali smo, ajde bar doprinosit ćemo zajedno svemu u kući. Da, misliš i finansijski. Jeste i finansijski, ali to onda ne možemo baš sve. A da li je možda lakše ženama čiji muževi doprinose, a one su posvećene porodici i kući, ili misliš da je njima teže?
Pa verujem da je njima teže, jer na pomisao, evo imala sam godinu dana da ne radim kada sam se porodila i na pomisao da mi život bude to da samo tu trošim pare partneru i da ništa baš ne radim. Mislim, ti kući postoji koliko treba se obave, nekih 2-3 sata dnevno. I sada da lepše ženi svakoj sigurnije se osjeća i mislim da je sama sa sobom kada evo ja kupim nešto svom detetu. Ja sam baš onako srećna. Što mi se više razvija zarada, razvija posao, sve sam srećnija da mogu sutra da ju kupim šta god poželim, da budem tu, da otputujem sa njom, a da ne moram da vučem za rukar ni oca ni partnera. Tako. To je taj prvi osjećaj, mislim, za svaku ženu, pogotovo majke koje odgajaju decu kao samo da. Tako deca. Da, i još ono kad si pomenula sigurnost, ta finansijska sigurnost je strašno važna. Bojane, kako ti gledaš na tu podelu uloga muških i ženskih? Mene je to glupo. Realno, to mi je glupo. Prva stvar, rekli ste malo čas, kao ko je planirao dete, ko je ne planirao. Zamisli da ne planiramo decu, da se dete desi. Da. Dešavaju se deca koja se rode iz... da neko ne planira da ima dete. Samim tim, kad dobiješ dete, pretpostavljam da smo svi 95% mentalno i emotivno toliko zreli da kad dobiješ dete, raduješ se novom životu. Ok, možda ima onih ljudi koji zaista nisu za decu, jednostavno, ne mogu kažem da ne vole decu, ali valjda ti se probudi taj neki osjećaj. Valjda smo i sačinjeni zbog toga, i ti, i ja, i svi mi, muško-žensko, da bismo nastavili život. I onda sa te strane, kada pogledaš onako podela na muški i ženski posao, na obaveze, na plan i program, dete nije plan i program, dete je život. Ti kad dobiješ dete, neću ja kažem da tvoj život prestaje, ali sve što dok tog trenutka radiš za sebe, ne radiš više samo za sebe, radiš za to dete, gledaš da to dete bude srećno. Da li imao pare, da li nemao, da li je partner finansijski jak, da li nije, da li živeli u 5 kvadrata ili u vili od 1000 kvadrata, potpuno je nebitno. Ako tu nema ono što ti daješ kao otac ili kao majka, bili u braku ili ne bili, osnova je svega ljubav prema tom detetu. Jer to dete kada dobije ljubav i kada osjeti ljubav i kada te nazove tata, velika razlika između biti otac i biti tata. Tata je meni najlepša uloga na svetu, a otac može bude bilo ko. Kako ti razmišljaš o ovome da žene žele sigurnost? Ja mislim, sve zavisi šta je sigurnost. Da, ako je novac sigurnost, onda ne smatram da ima mnogo srećnih ljudi. Mislim, evo, daću taj, to što si rekla kao muško-ženski odnosi sada, najjeftinije vina da piješ sa pravom ženom postaje skupo. Znači, nije bitno koliko nešto košta, nije bitno koliko imaš, bitno je koliko si spreman da se daš. Da daš sve od sebe. Onaj sve koji, znači, onaj podrška? Koji, sve. Onaj koji nema mnogo, daje ti sve od sebe. Onaj koji ima mnogo, veruj mi da jako dobro kalkuliše koliko će ti dati. Ljudi koji kalkulišu, čini mi se da možda u životu bolje prolaze, ali nisu iskreni. Oni koji ne kalkulišu, koji ponekad idu i glavom kroz zid, koji možda idu i na sopstvenu neku štetu ili bilo šta drugo, makar znaju da su dali sve od sebe. I čisti su pred sobom, pred Bogom, pred čime god hoćeš. Čisti su. A pre svega pred svojim decom. Da, da. Dejane, kako ti na sve ovo gledaš? Pa evo, baš slušam sagovornike i pitam se. Mislim da su danas ljudi, Snežana, malo, valjda do ubrzanja života i svega. To je ravnopravnost, želim, ne želim, sigurnost, nesigurnost. Ja mislim da se sličan raduje i da mi ima nekako partnerske odnose. Moramo da gajimo iz samog početka. Znači, ja sam pristalica toga da ko je muško, ko je žensko, ajmo u život, volimo se, ajmo da stvaramo, hajde da imamo slične interesovanja, hajde da nema tu mnogo muškog i ženskog. Problem kod vas dama nastaje u onom trenutku kada neke godine prođu, pa onda opet, a izvini, pa ti si muško, a smo iz početka bili ravnopravni, jesmo sve skupa, jesmo partnerski. Partnerski, što je tvoja tema emisije. Onda dođu neke godine kada polako žene krenu, pa vidi, to je ipak muški posao, pa vidi, ja to ipak od tebe očekujem. Da me razumeš, mislim da je došlo da male zabune kod žena i devojaka, kako vreme ide, čini se da je sve veća ta zabuna. Da se od muškaraca puno očekuje, misliš? Da. Da se od muškaraca puno očekuje i malo su žene, znaš, u toj ravnopravnosti, Snežana, ko malo više ne znaju šta će sa njom. Život kako mlade devojke žive tako da nađu kao muškarca koji će njih nositi, voleti, izdržavati.
A opet, s druge strane, ne žele da mu budu podređene. Ne znam kako bi ti to rekao. Tako je, da, da. Onda imamo taj sloj žena koje su intelektologe, koje su školovane, koje su vaspitane, koje imaju manire, koje su ostvarile se kroz karijeru, kroz sve, imaju sve. Kojima je jako teško da nađu adekvatnog partnera. Da. Puno mojih prijateljica... Šta misliš, zašto im je teško? Da li one imaju neka očekivanja? Pa ja mislim da da. Ja mislim, znaš kako da ti kaže, meni su par puta u životu rekli ljudi koji mi dobro misle, skini krunu sa glave. Znaš, to je tebi teško kada ti neko kaže, ali kada čuješ iz pravih usta, ti ćeš da je skineš. I kad je skineš, teško ćeš je skinuti, ali će ti biti bolje. Rezultat toga će biti bolje. Tako mislim i sa tim damama koje su stvarno sjajne i sjajno izgledaju, i sjajno posluju, i sjajno se ponašaju, ali nemaju od partnera. Zašto ga nemaju? Pa, introspekcija. Hajde da vidimo šta to mi možemo da ponudimo nekom takvom partneru ili da smanjimo naše očekivanja. Da, jer teško ćemo mi da znaš, nađemo te idealne. Bojan je rekao, ja pretpostavljam da nema ni idealnog partnera, nema ni idealne partnerke. Da, nema, ali evo, Bojane, dodaj pa ti, Olja, da kažeš malo koliko su mediji odgovorni za plasiranje tog ideala. Kad si pomenuo krunu, ja sam do pre 2,5 godine nosio minđuš. Glupost, na primjer. I sadašnja partnerka mi rekla, ok, sve to super, ja to ne volim, ona to ne voli, ali nemoj da shvatiš pogrešno. Skini ih da bi te ljudi malo drugačije i ozbiljnije možda odživali, što možda i jeste, ajde, ok, na našem prostoru ti gledeš nekog sa minđušama, dobro, ja sam još tetoviran, pa te onda odmah uobliče u neki stereotip, ne znam, ovog ili onog. I ok, negde sam to razmislio o tom, bez obzira što volim minđuše, sam negde bio sentimentalno vezan za minđuše zbog pokane majke, što ja znam tamo vamo, i onda sam ja taj deo života, uz dobru priču nekoga kome je stalo do mene, uzeo i ostavio. I shvatio da, to je okej, ta osoba, ne žena, osoba meni želi dobro. Nebitno da li je muško, žensko, nebitno da ti je emotivni partner, prijatelj. Ta osoba meni želi dobro, zato što mi je dala, da kažem, instrukcije zašto bi to u potencijalnoj budućnosti meni moglo da se dobro vrati. Jer da kažem, opet negde naši ljudi, ajde, malo drugačije gleda, ipak je ovo Balkan, što navodim priču jednog svetskog neurohirurga koji čovjek kada ga pogledaš ovako, on je ćelav u belom mantilu, neprimetan. Ne sa sljedeća fotografija, on je tetoviran kompletno. Ali drugi neurohirurg sveta. Znači da mi imamo negde predrasude prema tome kakvi smo, šta smo, gde smo. Da, kakvi. Da, da. Tako da te neke stvari su... Da. Olja, šta ćemo sa tom idealizacijom muške uloge kao iz našeg ženskog ugla? Šta smo mi to zamislili da bi bio idealan muškarac, savršen partner, što nas u stvari sprečava da prepoznamo jednog sasvim običnog, divnog muškarca koji bi nam bio dobar partner, dečko? Napomenula si malo pre da mediji imaju veliku ulogu u tome i ne samo mediji. Mi imamo jako praćene od influencera, glumaca, pevača koji pa svakodnevno nas bombarduju do nekle, poklonio je sat od 30.000 evra, vodio je na Maldive, pa ne znam šta su sve uradili za svoje devojke sa kojima su po mjesec, dva u vezi. I naravno da mlade devojke kada to gledaju, doživljavaju kao potpunu obavezu muškarca. Ja često kad pričam s prijateljicama, imam odrezane prijateljice koje imaju taj stav koji meni jako smeta i često me nazivaju primitivnom osobom. Ja pitam pa kao, kupio mi je samo to ili kao, nije mi kupio taj sat. Rekla sam mu, jesi ti sebi kupila nekada sat koji je vredniji od nekoliko stotina evra? Što ti ga kupio on? Tačno. Jesi ti nosila takav nakit pre njega? Nisi. Zašto je njegova dužnost da te vodi? Jesi li išla na Maldive pre njega? Pa što nisi otišla? Što on mora to da ti obezbedi? Znači, ja sam sve to sebi sama obezbedila od svog posla i tek posla sam se udala. Pa upravo to. Steve Jobs je rekao, kao, isto ti je da li pio vino od 30 ili od 300 dolara. Da, stvarno jeste važno sa kim ga piješ i to složit ću se sa sagovornikom. Realna stvar i realni problem je taj da, kao što ja kažem rođenom bratu, ja podržavam sve ako si ti srećan, ali meni nije jasno gdje je ta tvoja devojka naučila da pije vino od 26.000? Mislim, ja to kažem rođenom bratu, to kažem najboljem drugu. Meni nije jasno zašto žene očekuju takve standarde ukoliko ih same nisu prošle nikada. Da. Zašto bih ja očekivala, ja sam dobila automobil od bivšeg partnera i moj osjećaj je bio kao, ja nisam kupila automobil pre toga, to mi je bilo veliko, dete sam urodila. Da. U smislu, da li, mislim, budite zahvalne za kao, te neke stvari koje su sitne, jer ne znam gdje se rode tako ti umovi. Ta očekivanja, da. Ta očekivanja, ja podržavam ukoliko je neko navik i muškarci znaju da prepoznaju
smatram, nisu oni tako naivne, prepoznaju na prvom, drugom sastanku ako je devojka sa njima isključivo zbog eto materine dobiti. Ali mislim da žene očekuju ono što same nemaju, što nemaju iskustva. I što i možda, znaš šta, ja sam primetila, njima to toliko nije ni važno, nego one misle da to treba da imaju i da dobiju. Pa da što je društvena norma kao zato što, tebe je... Zato što kad sednete, recimo, vas četiri. Upravo to. Vas da, četiri, to jeste on je najveći meni, problem. To je onda međusobno takmičenje žena, moj je meni ovo, a ti ne znaš šta je tek meni ovaj moj. To jeste problem. Ja sam baš da. Vodi ga u Resavsku pećinu, druže, provedite sedela... romantično veče uz, ne znam, roštilj, ćevape. Nećeš zaboraviti nikad. Svaka budala može da ode na Maldive sad. Svaka budala može da ušteka za 6 mjeseci dovoljno da ode sa njih dvoje na Maldive. Šta su Maldive? Znači, gomila pruća, ja sam išla na Maldive temperatura sa vesnom od 40 stepeni i bube koje moliš Boga da te ne pojedu zato što nismo navikli na to podnevlje. Idi negde u Srbiju, idi u Bosnu, idi bilo gde, provešćeš se, wow. Pa nije da, bitno gdje si. Tako ste se provele na Maldivima, ti Vesna. Lepo se sprobele i Anja Radić koja je sada u Indiji na izboru za Miss Svet. Eto, sve ih pozdravljamo. Sve ih pozdravljamo. Dobro, a kaži mi, Dejane, šta misliš, da li je to to takmičenje između žena napravilo taj prestiž da muškarac treba da mi pokloni ovo ili da mi pokloni ono? I da li ženama to stvarno treba? Ili one samo misle da je to važno. I onda kad to i dobiju, a one opet nisu srećne. Apsolutno misle da im je to važno. Snežana, gledaj, svi smo mi žrtve ovog tempa života, viralnosti, materijalnog sveta u kome se živi. Mm-hmm. Materijalno postaje vrlo bitno i mladi ljudi u svemu tome, u TikTokima, realitima i svemu, dobiju tu jednu... Ja mislim, potpuno lošu percepciju da je materijalno u životu bitno. Vidi, svima nama treba novca da platimo račune, da negdje lepo otputujemo, da negdje sednemo i pojedemo nešto, sve to u redu, moramo živjeti od nekih para. Međutim, ta očekivanja da je partner dužan, u ovom slučaju muškarac, da tebi kupuje avione, kamione, Rolexe i takve stvari, je samo rezultat vremena u kome živimo, a na nama jeste da malo introspekciju, da sednemo, razmislimo, pomislimo, da čitamo, da se bavimo sobom i da vidimo da li je to to ili nije. Meni je nekako, gledam taj mladi svet, s njima sarađujem, čerka mi 20 godina, gledam šta se radi, kako se radi, ne znam gdje ovaj voz ide, tačno, nisam siguran. Međutim, na nama onda ostaje da mi se nekako balansiramo u svemu pa i u tome. Nije bitno da ti kupi kola, nije bitno da to ne čini sreću i nemoj da budeš ta koja će kroz to da suoči se i da vidi da to nije istina. Budi pametnija od toga. Kako bih ti rekao, preskoči, ali teško je. Snežana, teško je mladim ljudima danas, stvarno jeste. Naša vremena, nije da su one svako vrijeme bilo bolje nego ovo, nego prosto sećaš se tih vremena. Idealizacije i avioni, kamioni, društvene mreže koje daju lažnu sliku sreće pre svega. Radiš, Olivera, sa javnim ličnostima kao urednica VIP rubrike u Alo, pa kaži mi koliko su one stvarno srećne i da li ti automobili na leasing sa mašnicom odu istovremeno kada se posle par meseci završi njihova ljubav ili ostaju u trajnom vlasništvu. Hajde malo nam razotkri sjaj i beda džetseta. Pa ne, koliko god, evo ti si zaista rekla kako jeste. Meni jako mi je zanimljivo kad istražujem čiji automobil, ispostavi se da nije ni od jednog partnera, nego od nekog tamo koji iza rešetaka i meni to uvek bude zabavno. Ili nerekurentirano. Da. Rentiran često, imala sam jednu situaciju. Uvijek potražite saobraćaj. Da, imala sam jednu situaciju, jedan sukob sa... Nama su dolazili rentirani na snimanja. Vidiš šta vozim na kraju kao rentaka. Pa jeste, ali oni nemaju sad taj osjećaj... Šta sve ljudi rade da fasciniraju partnera? Pa da, ovi mladi novinari neće zagrebu, ali kad bi zagrebali, zapravo bi vidjeli da ne mogu. Ja sam imala problem sa jednim sportistom našim poznatim i sada on je onako bio bahat prema novinarima i meni je bilo uopšte teško da istražim svu tu njegovu imovinu, pokretnu i nepokretnu, i onda se ispostavilo da zapravo živi na leasing, da vozi auto na leasing, da ništa nije njegovo, a konstantno mu je taj izgovor bio, vidi šta sam ja napravio, pogledajte vi bedo, radite za grašak, ja ovdje imam sve. I onda sam ja objavila onako lepo koliko je dužan za automobil, koliko je dužan za stan, koliko je dužan za te pevačice koje je kupio kola, koliko je za to dužan i to je nekako... Dobro si rekla kupio. Da, jeste, da. Pa mislim pod... Kupio nju sa kolima koja nisu njegova. Pa ne, to je to kupovanje poklona. Ona ako nešto njoj kupuje, plaća ovo, onda
onda će on vremenom gledati, pa ti si moje vlastište, ja sam tebe platio, radit ću što ja hoću. Ali da li to je kao neka ljubav i onda se ta ljubav u javnosti, odnosno estradna ljubav, se vrednuje samo ukoliko je on njoj obezbedio auto, ukoliko je on njoj poklonio sad. I naravno, da bilo koja mlada osoba, labilnija, pročita to, ona će da kaže, Bože, šta ovaj moj me vodio samo u bioskop jednomesečno, nikakav je dečko, ja hoću kule i gradove. Eto, to je, i mediji su krivi za to. Da se razumemo, izvinite, prekidamo, postoje uspešni ljudi koji su i normalni, koji su imućni, koji imaju, ali koji vrlo normalno raspolažu sa svojim imetkom, koji se ne razbacuju, koji sa svojim partnerkom ili partnerom također normalno žive, da ne zaboravimo da postoje uspešne žene koje su sticajem okolnosti i predsednice država, premijerke. Šta trebaju njihovi muževi sada se osjećaju kao papučari, što možda nisu poznati kao njegova žena, što možda nisu ni finansijski. Da ne kažemo da na estradi postoje primjeri žena koje su se udale svesno za momke koji nisu njihovog materijalnog stanja, koji nemaju problem da savršeno žive. Da, ali ih prate u tome. Možda nije oslonac samo imati novac. Oslonac je da znaš da će ti neko ići s tobom iza rešetaka kako treba zato što je tvoje. E, to je već Oliverin resor. Ona prati momke iza rešetaka, piše o njima, rizikuje. I kad si najgori da taj neko kaže, moja je moja. Super. Pa ne, ali pogledajte svetski jet set. Vi ćete na najbogatijim ljudima, vidite su obučeni. Apa drapa, kao da su krenuli da bace smeće i nemaju problem sa tim. Na njima ne vrišti nijedna marka, a mogu da kupe cijelu ovu našu malu državu. Vi ćete kod naših devojaka, za koje ja znam, meni se često dešavalo kad sam radila PR u klubovima, na njoj je najskuplja torba i najskuplja garderoba i ona nema, kune vam se 2000 za taksi. Da se vrati kući. A ko je kupio tu garderobu? I onda, pa to uvijek se postavi pitanje koje ima jasan odgovor, ali kako možeš tako da živiš, žensko si, imaš roditelje, kako te nije stid da nemaš, eto, 1000 dinara, a prve su da se bahate devojkama koje su normalne. Imali smo mi devojke koje skloni mi ove odavde kao starkama su. Ja sad kao treba da reagujem, kako? Da kažem, sram te bilo, znači ti koja si u tome, izađi napolje jer ne možeš da priđeš devojkama koje su u patikama došle i platit će svoje piće svojim parama. Da. Tu uvek dolazi bahato sa tim. Jeste. Ovo je stvarno nepresušna tema i jako važno da se o tome razgovara, sa obzirom na to da mislim da su ljudi zbunjeni onime šta je realnost i šta je u stvari ona druga strana, ona druga strana kako stvari izgledaju, kako stvarno jesu. Međutim, ne bih želala da nam pobegne još jedna važna tema za koju je dr. Dejan Terzić u stvari najpozvaniji, a to je šta sve radimo u nameri da izgledamo lepše, mlađe, prikladnije, privlačnije, jer upravo se i baviš nekim neinvazivnim anti-aging dermatološkim pristupima. I još samo da mi ne promakne misao, ti kad pogledaš kako izgleda frizura na crvenom tepihu najvećih zvezda Hollywooda, da li u Kanu ili na Zlatnim globusima, pa to nema onih ukrućenih punđi i onih ko kod nas, razumeš, ono, izlakiranih. To su žene kojima se lepo vidi, tako nije svaki pramen na svom mestu, neopterećeno, a i dalje glamurozno. E, šta sve radimo, a ne bi ni morali, a šta bi morali, šta smo zaboravili? Kompleksno pitanje, ali evo, pokušat ću da ti odgovorim. Prvo, treba da ovladamo nekim osnovnim parametrima, to je higijena, to je kultura nege i to je zaštita. Preskočili smo mi neke osnovne na Balkanu stvari. Moram da priznam da higijenom da smo donekle Snežana i ovladali. Donekle, hoću da ti kažem, kroz moju iskustvu. Ali po jednu kulturu nege smo potpuno zanemarili, a onda i da ne kažem da zaštita koja treba da bude također koži jako bitna, pa tek onda da se ulepšamo i podmlađujemo. Ja sam pristalica, to pripisuju da je rekla Monika Bellucci, jedna prelepa žena. Vidite, nije poenta da izgledate 10-15 godina mlađe, poenta da izgledate fantastično u onim godinama u kojima jeste. Znači, to je ono čega se ja držim u svojoj praksi. Znači, u redu je malo se podmladiti, osvežiti, ali nisam pristalica tih nekih drastičnih metoda. Pa to će ti reći svaki hirurg i dermatolog koga budeš intervjuisala, ja volim prirodno. A onda su nam ulice i tržni centri puni devojaka i žena koje izgledaju, ti si jednom lepo rekla, artificijalno. Što bi se danas reklo, fake. Neprirodno.
Vidite nešto, ja sam da se ljudi podmlađuju i ja sam pristalica da se podmlađuju nekim prirodnim putem. Na primjer? Pa evo, ja imam sreću da sada radim laserima najnovije generacije koje na prirodan način podmlađuju našu kožu. Dakle, kontrahuju postojeći kolagen i stvaraju impuls za proizvodnju novog kolagena. Uh-huh. Da se poteknu regenerativni procesi same kože. Uh-huh. Nisam ja protivnik da tu i tamo stavite ili malo botoksa ili hialurona, ali sve dok je to nekako u granicama prihvatljive estetike. Da. Znači, prenaglašenost u bilo kom smislu je groteskna. A što je najstrašnije, mi počinjemo da se na to navikavamo. Ali što je još strašnije, mnoge žene uopšte ne izgledaju lepše tako prenaglašene. A ideja im je da se ulepšaju. I ti onda pogledaš, devojka ne izgleda lepše, ne može da mrda licem, ne vlada svojim ustima zato što su prepuna. Je li tako? Mislim, ja imam utisak malo, čim se pretera, to upada u oči i to može da stoji lepo samo nekoj prelepoj ženi sa prelepim crtama lica. Da, to je globalni fenomen, da ti kažem, Snežana, svedoci smo da, ako se sećaš, prvo su bila, kako je to, odakle je to krenulo, da li od Pamele Anderson, da li od Samantha Fox, da li od Sabrine. Znači, čekaj, Pamela Anderson koja je sad konačno rešila se da izgleda prirodno, da se ne šminka. Prvo smo imali deceniju ogromnih grudi, jel se sećate toga. Mm. I sad to, dobro, imati velike grudi nije, lepo je to, ali imati lopte, ne znam koliko je to lepo. Onda su došli na red usta. Uh-huh. Pa smo usta imali ta strašna usta koja ne znam šta treba da poruče osoba koji stavi, šta one, koju poruku šalju socijalno ljudima koji s njima dolaze u kontakt. Da. A sada je to došlo na zadnjice. Uh-huh. I to prenaglašavanje. Imam lepu prijateljicu u našim 50 plus godinama koja me jako zasmijala kada je rekla, vidi Dejane, prirodne lepote danas samo za siromašne. Ispalo je, znaš, baš me zasmijala zato što govori Snežana, gledaj šta bi to značilo. Ako ja nemam Rolex na ruci ili Porsche ovde, ja sebe sad nosim, znači kad me vide, imam usta, ja vidi, ona ima, ona investirala u sebe, ona ili njen meda. Ili vidi, vidi grudi, pa to, a ona ima, ona žena troši. To je postala kao statusni simbol. Statusni? Kao neka... Znači, taj meda bude mrmot, razumiješ? Onda ono što ne može tamo gdje treba nadomešćuje svoje. Nadomešćuje. To je stara priča, ali kažem, ljudi, idemo u tom nekom ubrzanju. Treba da se nađe balans u svemu, pa i u izgledu. I zbog toga kad meni klijentkinje dođu, jako dobro porazgovaramo što se može i šta ne. Ako ćemo lice da zategnemo, šta ćemo sa vratom i šakama? Prigrlite starenje. Starenje nije sramota. Da. Mi starimo kad se rodimo. Bebe, dva dana, tri dana, kažemo, pričamo o starosti, jel? Da. A sada slušam ove velike farmaceutske kuće i moje koleginice i čitaju tekst, budu plaćeni, borimo se protiv bora. Čuj, Snežana, borimo. Pa mi se borimo na teniskom terenu, fudbalskom terenu, mi se borimo u ratu, ne daj Bože, tamo. Mi se borimo za potomstvo, borimo se za egzistenciju. Za egzistenciju, sa neizlečivim bolestima. Čuj da dobijemo posao. Čuj da se borimo protiv bora. Čuj da, sad to. Da. Ali se vidimo u Benjamin Buttonovi. Pa mislim, ili da se unatra. Kako ćemo? Da, ali kroz neku dobru negu i regeneraciju kože i ta starost izgleda lepo i izgleda, kako da kažem, pristojno. E sad, kaži mi, molim te, Olja, imam utisak da se žene za sebe misle da su stare već sa 30 godina, što je totalno netačno. Onda trče brže, bolje, popunjavaju bore koje niko ne vidi osim njih i tako dalje. Kakav je tvoj utisak? Ti si žena od 30 godina nepunih, jel? Uskoro, imaš veću ćerku, mislim, imaš i karijeru, već od 7 godina radiš kao novinarka. Znači, da li se ti plašiš... Da li ti misliš za sebe da ti prolazi vreme i kako ti na to gledaš i kako druge mlade žene to vide? Pa imam primer. Moja majka nikada nije ofarbala svoju kosu. To je jedna, nikada se nije podvrgla botoksu. Da, maže kreme i to je sve što ona radi, ali je po mom mišljenju najlepša žena koju ja znam. Nema nikakve. I onda kad gledam svoju majku koja je sada u 50-im, onda
se ne plašim u smislu, ako su mi ovo geni, ako ću ovako da izgledam za 25 godina, to prihvatam. I otac isto tako. Nisam osjećala strah, jer u našoj porodici zaista nešto nije bilo sad usađeno u poslu. Mm-hmm. Da li nam muškarci možda nameću ili mi žene same sebi? Pa ne, kao priča za sponzore, za bogate muškarce. Same sedimo tako na kafi, na piću, pa onda jedna drugoj tražimo mani ili jedna drugu hoćemo neko, evo ja ću budem sad najlepša od svih svojih poznanica i drugarica i onda, kao, onda okrivo muškarce. Ne mislim da su muškarci, čak ne znam ni jednog muškarca koji će da kaže da je žena kada je sa šminkom lepša nego bez nje. Ne znam, u mom okruženju ne postoje. Često čujem i u svom poslu ljude koji kao došli sebe šminke, kao ajde konačno da nas kao potera taj trend, jer je muškarcima muka i našim kolegama na poslu da nas gledaju sve konstantno sređene, tip top skockane, da ne možemo da sednemo normalno sa njima, pojedemo neki hot dog na ulici, nego moramo tako da idemo kao neke lutkice. I onda ja često forsiram, kad sad imam mlade, pre nekih možda 5 godina, imali smo stvarno te manekinke u poslu. I konačno mi je onako krenulo sa tim mladim devojkama koji su došle, sve su specifični. Imamo kovrđavu devojku koja ima riđu kosu, pa imamo devojku koja je potpuno prirodna, koja neće uopšte da se sređuje. I ja ih pošljem, ljudi se oduševaju njima jer žele TV lica, odnosno novinare koji izgledaju kao sav normalan svet. I mediji konstantno nekako tu priču, ali bukvalno na svakoj naslovnoj strani su savršene žene, pričamo o operacijama i kao sada izgleda kao bolje nego ikada. Pa kao sad pevačica u 6. deceniji ne može da izgleda bolje nego ikada. A tu pričaš o ženama? Pričamo o ženama koje kao izgleda bolje nego ikada, ona potpuno deformisana. Ne može da izgleda bolje. Za to kažem. Snežana, jasno. Hvala. Ako si nešto radila, ja to se ne vidi. Eto, pa treba raditi da se ne vidi. Posle radila nešto. Tamam posle. Ja. To je tako od majke. Pa kad žena skine sve rezervne delove sa sebe, onda što ostane? Pa jeste, da. Baš sam bila kod Dejana nedavno na laserima, tako da ako se u sljedećoj emisiji primetite da izgledam kao Madonna. Ne daj Bože, ali evo vidiš sad kako lepo izgledaš. Nećemo, pustimo Madonu. Madona mora Sneška da i Bollywood, Hollywood. Ona šta će? Šalu na stranu. To se Deja našalio. Kaže, posle trećeg glasora ćeš izgledati kao Madona. Kažem, želimo. Bojane, da li muškarci primete bore na ženama? Šta vi vidite od svega onoga čime se mi jako opterećujemo? Ja se sad opterećujem da u ovoj haljini mi se izgleda da imam veći stomak. Meni je iskreno najbitnije da vidim dušu. Znaš koliko me zabole za bore? Što me zabole, da li je možda, ne znam, šta god na njoj, da li ima madež, da li ima ovo, da li ima sifone od, mislim... Petice. Biću malo degutantan, ako imaš dupe napred, dupe nazad, držeš, šta ću ja za dupe da radim? Meni treba žensku, ono najprirodnije moguće obliku. Ne znam obliku, da li reč dupe moramo da bipujemo, šteta bi bilo. Mislim da ne. Ti kad dobiješ... A zato ćemo koristiti reč sifoni, kako ne bismo i to morali. Nadovanu lutku, ja ne znam šta ti možda radiš. Ti kad vidiš nesavršenu ženu koja savršenu dušu ima i koja te time ispuni, koja te time evo, i šamara, ne bi nas da ima... isprozivao to. Savršene žene sa savršenim dušama. Ne znam da ona ima ovoliko kila, onoliko kila, da li je visoka, da li je niska, da li je ovo, da li je ona. Ne, nemam ništa protiv estetske hirurgije, korekcije, ali da to bude sukusno, da to bude smerom, da to bude lepo. Ti kad vidiš neko ko ima, ne znam, ono naduvano do krajnjeg neukusa. Skoro je bila neka starleta, kao šta si radila, i ona je ustala, kao radila sam ovo. Znači, ti nabavljaš te sve rezervne delove, druže. Kad se budeš porodila, ti kao lepa, dete... Da. Znači. Treba voditi računa, momci, tražite slike pre i posle. Sve je to, ali bukvalno pre i posle. To je isto kao ovaj studio, razumeš? Sad ti vidiš ovaj super zid, to nije zid, to je pano koji je dobro urađen. A šta iza njega? Dene, da li se žene opterećuju same od sebe ili muškarci nabijaju taj pritisak da moraju izgledati mlađe, lepše, urađene? Pa, da opterećuju same sebe, a to opterećenje dolazi i od nekih... Eto, pomešali smo se, Snežana, vidi, pomešali smo se. Slušam Bojana, slušam Oliveru. Sve to ima svoje, kako bih ti rekao, great expectation, gledaj, kako zračiš, tako privlačiš, sličan se sličnom raduje. Ja u ženi pronađem lepotu u njenim očima, u njenim ustima i njenom osmehu. Ja očekujem od svoje partnerke da ima slične interesovanja, da me nasmeje. Ja neobično cenim humor kod žene.
Uh-huh. Meni se podrazumeva da će me privući pažnju pametna žena, ili školovana žena, ili žena pristojnog, pristojnog izgleda. A onda, od šta volim? Volim da me nasmeje, da nasmejem ja nju. Volim ono što ja dajem, da ja i primam. Mm-hmm. Da li me razumeš? Mm-hmm. Volim ženu koja je skadra zapevati, zaigrati. Mm-hmm. Volim ženu koja je otvorena, koja je sigurna u sebe. Mm-hmm. Volim ženu koja ne očekuje sve od mene, niti ja očekujem sve od nje. Idemo zajedno u život, da uživamo mm-hmm. u istim stvarima. Kako bih ti rekao? I bojam se dotako tome, nemojmo mnogo toliko o polovima šta ko od koga očekuje. Vama je ženama dato da suviše obraćate pažnju, da suviše sebi tražite nedostatke. Zašto da. Im je to dato? Pa to je nametnulo novo da, društvo. Da. Mislim da to tako nekada nije bilo. I opet da se vratimo na vašu ravnopravnost, Snežana. Bojim se da vi danas sa ravnopravnošću ne znate tačno šta ćete. Od šifražetkinja mm-hmm. do... Na kraju ostajemo sami. Klare, pa... Eto, o tome ti upravo pričam. Znaš, uzeli ste pantalone, obukli ste te pantalone, ali ako muškarca vidite u suknji, šta ćeš ti u suknji? A on je imao suknju i šminku pre nego što si ti u suknju i u šminku uletela. Razmišljaj malo o tome. Da li želiš da voziš kamion? Da. I želiš da igraš boks i futbol? Ne, ja bih ipak kamion. Šta bi ti još? Malo su mi se žene, danas pogubile u toj ravnopravnosti. Ja nisam želela uopšte da budem ravnopravna. Ja to nikad nisam rekla. Pričamo o toj ravnopravnosti. Kad ti nemaš sa kim kvalitetno i da se posvađaš. Da se naljutiš, da te neko iznervira. Ako te on ne iznervira, ona ne iznervira. Ako se ti na nju ne naljutiš, ako te ona ne iz... Do krajnje granice da bi glavu ošafio, a voliš je. Ako si ti onako, pa kao nema veze, znaš, kao to nije... Ja sam kao pašče ljubomoran. Ja priznam. Ljubomoran? Ja sam. Priznam. A to moraš da radiš, Bojane, to ne vredi. Ne, neću da radim. Vi, zato što ja tu ljubomoru doživljam tako što, na taj način što nešto to je nešto moje. Ali ako ja ne osjećam ljubomor, ako je meni sve jedno ovako ili onako, šta onda kao, znaš, ne pokazuješ nikakvu zainteresovanost. Pa dobro. Ako žena nije ljubomorna, kao znaš, on je ovo, mi smo otvoreni. A dobro, žene vole da budu ljubomorni. Stvarno je, ne znam. Da, ali kasnije neki problem. To... To ste dobro, sve ne ljubomorne, sve izmisle. Okej, postoji ta ljubomor, postoji... Mala doza u redu je. Mala doza u redu, ali pre, ali onda govori o tebi, o tvojoj nesigurnosti. Ako se ti pretjerano ljubomoran... Ne bih te nazvao nesigurnost, nego bih nazvao prema nekome osjećaš ili ne osjećaš. Ako osjećaš punim srcem, pa normalno neće ti možda onako kad vidiš neku džukelu koja dobacuje, koja onako neprimerena, ono, zaigraće. Ali neće to biti merilo tvoje ljubavi i koliko je ona. Ali proceniš posle određenog vremena da li možeš imati poverenje u tog nekog ili ne. Znaš, i da li taj neko koji je pored mene zapravo gleda devojku koja je mlađa 30 godina od mene, što je vrlo lako gledati. Taj neko koji gleda 30 godina mlađa, vjerojatno mu fali nešto kod njega. I onda prosto odustaneš od takvog partnera, ali posle određenog vremena kad se uveriš da je to, nema razloga da budeš ljubomoran. Olivera, htjela sam da te pitam da li smo mi žene, u stvari i naročito mlađe žene danas. Ne pripadamo to. one su, kako ne pripadaš, imaš 30 godina. Ja sam godina tvoje majke. Ja se i dalje smatram u mlađe. Ja, izvini, i tvoja mama i ja i dalje spadamo u mlađe žene. Slažem se, apsolutno. makar po duhu. Elem. Da li žene znaju šta muškarci hoće ili one pokušavaju da budu... Meni se čini da mlađe žene nekako sve pokušavaju da budu ono što bi muškarci želeli da su one. Ali da li one imaju uopšte pojma šta je to što bi muškarci želeli? Pa, verujem da ne znaju. Iskreno, slažem se, mi smo se potpuno pogubile. I onda često čujemo kako nas možda stariji ili mlađe ove nove od koji kao treba da učimo, savjetuju kako ti treba smo, šta njemu zapravo treba. Znači, taj novi trend je doneo to kao ti moraš da mu budeš svuda dobra, da budeš savršena ovde. Oni vole napucane. Pa onda ti kažu, nemoj slučajno budeš prirodna, on će da ode za nekom klinku. Znači, žene apsolutno pojma nemaju šta muškarci žele. I ako pogledamo i ako smo iskrene prema sebi, kada sedimo sa prijateljima muškog pola, priznaćemo da su vrlo jednostavniji od nas, da ne traže toliko puno, da uopšte nije tako složeno kako mi same sebi napravimo, nametnemo njima i onda krijemo njih. Znači, to uopšte, ja nisam sada kao da ispada sam samo na strani muškaraca, ali zaista ne mislim da su oni toliko složeni koliko smo mi posljednjih, pa ne godina, nego decenija, od njih napravili. Da. I to je moje mišljenje sad. Da. Ja imam utisak, Dejane, a ti dosta radiš sa ženama kao dermatolog, da su žene
nekako prestale da budu autentične. Prosto se plaše da budu to što jesu i da izraze svoju punu ličnost, pa čak i to da što kažeš da zaigra. Pa kao pa sve, pa jo, pa šta će onda misli, pa šta ja ako igram, pa on će misliti ovo i ono. I da nekako, znaš, pobegle su od te svoje izvorne, autentične prirode i onda naprosto čovjek ni ne zna u što bi se zaljubio ako neko stalno nešto se pretvara. Jel? Tačno tako, tačno tako. Jer ti ne možeš kao žena se stalno pretvarati, ti si ti nešto i femka ti se... Jer je to bez veze, pre ili kasnije masku moraš da skineš. Jasno. Pa ta uniformnost danas i evo, Olivera dobro priča o tome da, znaš, vaša analitičnost, žene su sklone jednoj strašnoj analitici i kada razgovaraju o muškarcima, znaš što je ono, on je mislio, on je rekao to, mislio ovo. Muškarac je jednostavan i ono što je rekao, to je i mislio. Aha, kako da, bih ti da, ja da, rekao? Potpuno je li vera u pravu, to znaš, sednete pa onda raspredate, jao pa vidiš taj gosta ovo. Muškarci su jednostavni i zato je ono, znaš kada su, to su jednostavne misli, držimo se nekih istinitih postulata, u smislu sad nisam ja da glorifikujem nikakav pol, nego se na Oliveru nadovezujem na to. A ta želja za uniformnošću, opet se vraćam na to, znaš, kroz klijentkinje, interesantno je to, znaš, gledam pa na tim društvenim mrežama, pa svaka na po svaku liči. Da, svi koriste iste mnogo filtere. Mnogo Snežana liče. Ti više ne znaš kako neko izgleda kada uđeš na njegov profil. Da, ali vidi... Jer nema ni jedna slika bez filtera i bez face-upa. Ali vidi, Sofija, vidi... Pa da ja volim. Ne mislim na tebe, mada... Ali ja podržavam mada... u meri, ali ne. Ovo novo ne. Ne. Dakle, da vam rekao koji je meni najjači grafit u životu koji sam vidio. To dolazi iz mog rodnog Vršca i ste se smeje. A meni je taj grafit, najjači grafit koji postoji i žene prde. Žene prde. A da. Razumem, ali, to je tamni uniform. Jel ovo mora da se dipa? Teško nama. Pa jes. Ali vera, ovo mora da se dipa. Znaš kako, nama sve što je ljudsko i normalno je da nama... Znaš kao, jo, znaš. Žensko kad ostane ujutru je krmeljivo i izvrnuto i napeče. Ali nekako je prihvatljivije da muškarac pusti goluba nego da čuje svoju dotiranu ženu. Nekako ne očekuješ. Znam, ali prosto je nemoguće da za 2, 3, 5, 10 godina veze se takve stvari ne dese. Da li je to vrhunac blizu? Da onda taj balon od mehura... Ovo je jako zabavno. Znaš kao, jao, jao. Ali u redu je da žene... Takve situacije. Žene su u drugom stanju koji imaju... Imaju. Desi se da okino, da nisam ni svesna. Ne mogu da se povuku do toaleta. Jeste, ali malo ti bude... To je normalno da baš te stvari žene... Da misliš da je muškarcu prijato kada se to njemu... Ali po prirodi bi bilo... Ali se vezuje za muškarci. Vezuje se i za žene, ali za muškarce više. I verujem da je muškarcu nekako lakše to da prebrodi nego ženi. I verujem da žena u svakom trenutku svakom muškarcu trebuje dama i da je to već neka druga stvar. Naravno, smo čupave, naravno da imamo 1001 problem sa izgledom i kad se probudimo, ali ja ne bih nekako žene toliko... Ja često komentarišem sa kolegama kada smo u emisijama i sada dođe neko kod kolege ko treba poštuje zbog... Ajde, bar tih decenija što ne sradi, ne možeš da dođeš iscepan, ne možeš da dođeš tako sav prljav, neuredan, jer je to in. Znači, žene gube taj neki moment. Ja sam uvek za to da žena bude dama, ali kako se ne... Imamo danas, ajde, sedet ćemo u beton hali, evo Sneža, možemo idemo za vikend, pa da vidiš ko će da priđe. Niko neće priđe. Jer su žene te koje sede ovako, muškarci su već navikli na to da ne treba prilaze ženama koje uštogljeno sede, koje priče svojom drugaricu. Imate red muškaraca, s druge strane žena. Niko nikome ne prilazi. Zato što su se uniformisali. Zato što nisu opušteni. Strah od odbijanja ili šta? Ne znam, ali žene ne deluju kao... Pa, mislim, ako hoćeš da ti priđe muškarac, nije toliko teško. Pogledaj ga, ako ti se nasmije, ovako će se desiti. U svakoj ženi traži negde i pod znacima navoda brata. U kom smislu? Da on može s tobom da... Da me ne sad ti pogreš. Ne znam, ja ne. Tebra. Ja brata ne tražim. Da može s tobom, znaš kako? Da može s tobom da on, pored sebe, ima ženu koja izgleda kao avion, koja je prirodna, koja je lepa, okej, da li ima korekcije ili nema, koja je dama, koja je lepo obučena, lepa miriša, ali nego na kosu, sve to. Sa kojom može da sedne da popije i pivo, sa kojom može da sedne da pojede sendvič, sa kojom može da jede i jastoge, sa kojom može sve. Pomenuo si Moniku Belucci, ja sam je vidio u Trebinju i fotografisao sam se s njom pre nekoliko godina. Monika Belucci, znaš, to je ono... Da, izgleda normalno. Ja sam njoj prišao, ona žena čak imala možda i perut na majici, možda je imala kosu koju si ti pominjala, ona koja nije bila savršeno ravna. Pila je neko pivo. To je ničinilo manje damo.
jer ona sama po sebi zrači damski. Mm-hmm. A sigurno ima sve one ljudske mane, vrline, ne znam, natečenost jutarnju ili šta god. Znači, samo smo, negde smo previše postali lutke u savremenom svetu, a nismo ljudi, osobe, da. Bilo muško, bilo žensko. Nego da nam je ona, znaš, kao, jao, kao, znaš, fuj. Zato ja dugo sam živio u Beogradu i sada kada dođem u Beograd, pogledam kao jedno veliko pozorište. Znači, da, toliko glumaca, toliko pozeraja, toliko toga što si ti rekla, znaš, žensko sedi sa kao, da me on gleda, da me vide. Više glume druže, nego ti koji si glumac. Daj, druže, budi opuštena, majke ti, ono, neće ti niko prići kada ti odno imaš taj neki gar. Budi žena. Ali kad budi... priđu, oni imaju taj kao stav da. Kao, zbog drugarice mi je glupo sad njemu da dam broj. Zato što moja drugarica je tu, ja sam manje dama ako mi se dopao muškarac u restoranu. I one baje koje prilaze sa ovim stavom, znaš. Sve su poštene. To je poštenje. Pa mislim, to je stvarno... Da, da. Budi, to budi normalno. Mislim, to što krijemo iza zida je mnogo nemoralno. A jel imaš taj utisak kad devojke međusobno pričaju o nekim frajerima, pa nijedna ne priznaje da ona s njim bila intimna. Ne, to je... posla, ne, oni su samo cele noći su pričali. Baš sam sinoć sedela sa drugaricom, najboljom Anom na večeri. I kažem, ja ne pitaš, jer, mislim, šta te briga, šta su radili, ali ne, ona se odmah izjasni da tu nije baš bilo. Baš sam napomenula to najboljoj drugarici. Sinoć sedimo na pločinku, kažem, ja sam ja ovdje jedina budala da dođe i kaže kako jeste i da, ne znam, nije savršeno i kad sam patila za Vukom, to sam govorila i kad mi je falilo nešto, to sam govorila i kada ti se neko svidi pa se ne javlja, to kažeš pred svim drugaricama, a svi njihovi partneri su savršeni, sve je savršeno, nema intimnih odnosa, 3-4 mjeseca su svi čekali, on njih, ne znam, obasipaju poklonima, vode, on je meni rekao volim te, ljubim me u glavu celu noć. I sve ako stanem i kao sam ja budala, ja sam ja, što ja uopšte delim sa njima bilo šta, kad je jedino očigledno u našem životu. Kažem, coco, kažem, colo, od danas, znači od sutra kad se probudimo, nema više priče, znači ja ću sad da izmislim nekog partnera, nisam ja sama 3 godine, ja ću sad da smislim nekog partnera i da onda sve lepim etikete šta je sve on uradio za mene i da više ne budemo... Da. Žene to vole, očigledno da lažu. Da, žene lažu jedna drugu, znaš, a lažu i same sebe. I to je ovaj, jedan veliki problem zbog čega toliko lutamo u tim partnerskim odnosima, znaš. I zbog čega, a zamislite kako je mlađim devojkama koje nemaju iskustva, kada one takve priče slušaju, a onda dođu nasamo sa muškarcima, on navali ko mutav na telefon. Razumeš, pa je li tako? Da, jesu. Pa takvih muškaraca ima, zato što muškarci muškarac jako... kad god sedne sa ženom, tipa sedne sa ženom. Ima to je recimo u sredinama nekim manjim, recimo primetio sam, muško i žensko ako sednu na kafu. Oni su zajedno, on nju pegla, ona vidi kakva je, aha, sa ovim je, a vidi šta radi. Vidi, opet je sela s nekim drugim. Pa i zato je možda i nastao onaj problem koji si ti spomenuo. Zato je jednostavno, zato što su ljudi nesigurni. Zato kažem, ono, ja volim, moja sadašnja partnerka je meni ono, preostavno prijatelj. Mi jednu drugu gramu kao prijatelj. I posvađaš se, i imaš razmjenu misli, i imaš sve ono što ljudi rade. Ali jednostavno, znaš, današnje društvo nam negdje stavi pravila igre takva su sad, ako ih ti ne ispoštuješ, ti si ispao iz igre, nisi prešao sljedeću igricu, sljedeći level. Da. Igra svoju igricu, ima svoje levele i baš me briga za ostale kako žive. Verovali ili ne, približili smo se kraju emisije. Moram da pitam Olju Konatar još malo da se vratim na Vuka Moba i na vaš rastanak. Kada sad unazad gledaš, imate ćerku od 3 godine, da li si ti zapravo stvarno imala dovoljno poverenja u njega kada si ostala u drugom stanju i kad bi sada iz ove pameti ponovo birala, kako bi o tome razmišljala? Da li je možda ipak imalo naznaka da on neće biti čovjek koji će davati tu vrstu sigurnosti koja bi tebi trebala? Pa u suštini on je, i često me pitaju kako ste se vas dvoje spojili. U smislu potpuno drugačije od mene, ali ja moram da kažem i uvek to kažem i moji prijatelji znaju. Odlučila sam da rodim dete baš njemu i baš sam smatrala njega tom životnom ljubavi jer sam imala budem gladna na poslu. On nekako donese mi taj sendvič koji volim. Sećam se rođendan na kom nismo bili zajedno mogi i on je zapamtio da volim ta ogledalca, da volim plišane igračke, koje slatkiše volim i to u jednoj velikoj kutiji stiglo. I kao u smislu, ovo je mene čovjek slušao. Koliko god da deluje da on ne sluša nikoga, on mi zapravo, mislim, to su mala ona ogledala. Male stvari. Male stvari i kao kako je zapamtio da volim plišane mede. Kako je zapamtio da baš volim tih nekih 1000 i tu sitnica bilo. Tako da ja sam imala poverenja u njega u smislu da sam ja prvi put doživjela da muškarac nema problem, da me javno voli, da mi javno posvećuje pažnju, da dođe samo u restoranu u kom sam ja, da me poljubi u glavu, plati račun i izađe. I
to su te neke stvari koje ja nisam imala. Svi su nekako pre toga glumili te da. Neke mužijake, oni su jaki. Ja sam ovdje imala podršku u smislu ja se bavim javnim poslom, ti se baviš javnim poslom i bio mi je tu. Njegov posao je bio šta je ono meni bilo važno. Da. On je radio samo subot, petak, subota ili subota i nedelja. Mm-hmm. Ja dođem s posla i vidim njega da je tu. Da. I onda mi je taj moment bio konačno imam partnera koji mi je tu, koji da. Imam sa nekim da gradim dom. Tako dok da, nije odlučio da ode u reality. Dok nije, pa i da ne bude tu. Bila je korona, to je bila onako specifična, ja tružna. Možda to njemu trebalo. Pa jes, jer nije bilo nastupa, dete dolazi. Mm-hmm. Ni jednog jedinog nastupa nije bilo. Mi smo bili od dve godine zajedništva, godinu i po dana je bila korona. I koliko god, eto, ja nisam to podržala. I taj deo kao razumem do nekada. A, samo što, eto, ja do zadnjeg momenta sam ga vukala da tamo ne uđe. Pa jel se on tamo nešto, ja izvini, ne patim. Ne, on je jedini, kao eto, kao to jedino moram da mu priznam, kao jedina osoba u realitiju koja nije prevarila ženu. To mu je titula. Moram da ga pohvalim. Moram da ga pohvalim. Dokad je posle našeg kraha je nadoknadio sve. Ne, stvarno, ja sa njim imam sada dobar odnos i naš odnos nikada... Onako sam ga najviše, mogu slobodno kažem, to je teška reč, mrzela sam jer kao njegov život je odjednom krenuo da se dešava, a ja moj dalje tu stoji u mestu, majka si, raščupan si, ne znaš gde ćeš pre, a on onako ima devojke, ali tada nisam dala se to meša. Meni uvek znam šta je moj otac meni i znam koliko god da majku volim najviše na svijetu, da mi je otac vedrio i oblačio svakim mojim stavom, da sam uvek se njemu obraćala i gledala sam da ne narušavam nikada odnos njega i deteta. I oni danas imaju taj neki, ona zna da mama i tata ne žive zajedno. Kako se beše zove ćerka? Te ona. Jel ona ide kod njega, bude ide sama kod njega, da. Pa ja njemu često kažem, ono, ajde, nije tvoj dan. Ne volim to sudstvo kad ti odredi. Ne može niko da određuje budućnost mog deteta i koliko će onda viđa oca. Znači, on može da viđa kada god može i kada god je i ona u vrtiću pokupi, bude sa njim. Sada ja merim, meni drugarice koje su razvedene često, neko se svađamo, ja kažem, pa dobro, ono, imaš li malo duše, ok, ima 3 sata određena, 2 dana nedeljno, ali to utiče na dete. Moj odnos sa njim je sad značajno bolji, ja kažem, zamislili smo bolji prijatelji nego partneri. To bi bilo za očekivati, samo što ljudi žive u toksičnim odnosima. Bilo je potrebno dugo. I ja kažem, ne volim te javne ličnosti koje kao kažu sve je lako posle razvoda, svi smo pristojni, svi smo dobri, sve je divno. Ja sam vrlo, vrlo jasno govorila, ne, preteško mi je. Da. Patim za tim čovjekom, volim tog čovjeka. Žao mi je što mi ovo radi u javnosti, žao mi je što je ovako bilo. Ja i dan danas na neki način njega volim. Da. Ali jednostavno ta nit kao ti si moj partner i muškarac se izgubila i bolje je ovako da gradimo dete, bude sreće. Ona voli svoju majku i voli svoga oca i da to tako ide. Ali ti si dobila veliki publicitet i dosta pratila sa, zahvaljujući toj činjenici da si bila njegova partnerka pa potom bivša partnerka. Jel to smetalo tvom egu ili misliš da je to okej? Pa ne smetam jer ja često njemu, često sam i njemu govorila kad on dođe i kaže, ja kažem zašto se u javnost ide, on kao pa javnost, kao naša veza je javna, ali ja sam i pre njega bila najpraćeniji mladi novinar na društvenim mrežama. Tako da ja sam imala nekih 90, ne znam ako pričamo, 90.000 pratilaca, s njim je došlo 10 pa 20 posle razvoda, još nešto malo, ali ne udara mi to nego, ja volim kolege, do duše, ja volim kad kolege kažu novinar i bivša partnerka repera Vuka Moba. Jer ja i pre toga sam bila aktuelan mladi novinar, to se ljudi vole skandal. Ja nisam njima pružala skandal dok sam bila sa njim. Da. On, Bogu hvala, sočan ljubavni život, to je na kraju eksplodiralo kao takvo. Tako da eto, mislim u suštini ne udara mi to na ego. S obzirom da vrlo dobro znam i ko sam, kakav je ovaj razvoj, ti znaš Snežana, ovaj put medijski koliko je težak, znam šta sam pre njega, 5 godina pre njega pravila u medijima i onda ne smeta mi. Mislim, ja kažem njemu, on se raditi kad kažu, on kao ne razume mene do trenutka kad neko napiše bivši partner novinarke Olivera Konatora, onda s tebe to uvredi što. Da. Muškarci su čudni. Ima puno tema o kojima nismo stigli pričamo, moram samo još momke da pitam, kako ne biti u toksičnom odnosu sa... Mislim, vrlo je teško da odnos sa bivšim partnerima s kojima smo bili u braku se nekako očisti od te toksičnosti zbog koje smo se i razveli. Jel može da se ne bude u toksičnom odnosu? Teško. Pitanje zavisi šta je bio razlog. Nikad razlodi nisu jednostavni i razlozi zbog kojih se ljudi raziđu. Ja taj recept, Snežana, danas nema da ti dam ni svoje kuvarice. Ja poštujem svoju bivšu kao majku
svog deteta, mog najvećeg postignuća i tu priča počinje i tu se priča završava. Pokušavao jesam, međutim, zavisno od zbog čega su se ljudi razišli, ti to prevazilaziš ili ne prevazilaziš. Ja nisam u situaciji da sam to prevazišao, ali me je u tome vidim u ovom kratkom životu drugu priliku, kao da živim dva života i zbog toga jesam zahvalan. I vidim nešto drugo, vidi, da zavoliš sebe, sebe prihvatiš, volit ćeš i druge. Dobar sebi, dobar si i drugima. To ti da priliku da radiš na sebi, da introspekcijom se baviš i da onda shvatiš da se sličan sličnom u životu raduje, da suprotnosti se privlače za fiziku i hemiju, a da se sličan sličnom raduje u ovom zlatnom dobu svog života. Tako da sam miran, iako, kako ti kažem, nisam u nekom to da sam recept za kako toksični odnos da se smiri. Tako je. U stvari, svaki razvod ili razlaz zapravo i treba posmatrati kao priliku za novi početak i koliko god da je bolan ili da vam je poraz ili da mislite da je to bilo najbolje čemu ste težili, kako ćemo sad, ali stvarno to ja mogu iz iskustva da kažem i iz nauke da to stvarno jeste prilika za novi početak. Kada će on doći? Kao kod tebe, ne može odmah da dođe kad imaš malo dete i ne treba. Evo, 3 godine, vala, nadamo se. Pa i ne treba odmah, trebaš i svom detetu. Bojan, ili imaš ti? Apsolutno bih se složio sa Dejanom, kako je rekao. Moja Talija ima svoju majku, svako od nas živi svoje živote i to je to. Da, niko se nikome ne meša. Nema tu mešanja. Nema, to je dobro. To je dobro kad se niko nikome ne meša. Često ume onaj treći da bude problem, pa onda izmanipuliše muškarce. Tu uvek bude nešto, razumeš ono za to. Ali generalno, mislim, što pre dve strane krenu da žive svoje živote, to će biti bolje. Tako da se te strane, to je okej. Da li su partnerke Vuka oba ljubomorne na tebe i njegov odnos? Pa, ne znam da li su ljubomorne, ali ja im onako jasno stavim do znanja u smislu sa njim šta god, ali neće omešati odnos njegov sa detetom, moj sa njim. I to je onako jasno. Imala sam tu molbu za njega u smislu kada budeš u ozbiljnoj vezi, treba, znači nastaviš svoj život, treba tvoja partnerka da upozna naše dete, ali kada odlučiš da budeš u ozbiljnom odnosu. Imali su te neke situacije, on bude u vezi mesec dana i ja sad dam dete. I onda mi jave kolege kao, pa evo sad ova snija, beše te ona kod njega, pa kao snima i ova Vukadina. Ja kao, čekaj, je li moguće da se žene bave time? Šta snima? Pa kao snime Vuka, ispadne sada su one u kući kada je i moje dete. Imala sam jedan svakako i tih začkoljica. Pa jesi bila, jesi imala nekada strah kao šta ako se oni, ne znam, napiju, a ti im dala dete? Pošto znam da je medijskih špekulacija bilo da upravo on je sam izjavljivao kako nikad neće prestati da pije. Pretpostavljam, ti nije bilo jednostavno da malo dete koje još ne zna da brine o sebi daš na čuvanje? Ne, dok je bio u tom periodu teškom, jako posle smrti oca, on je nedavno baš ovdje na televiziji priznao da nije bio ni za koga, ni za sebe, a kamoli za dete. I u tom periodu me su znatno ljudi osuđivali zbog toga. Ja njemu prva 3 mjeseca kad smo otišli nisam dala dete. Odnosno, bez svog nadzora mu nisam smela da je pustim. On je priznao da je bila beba. Ona je bila beba od 5 mjeseci i zaista dok nije prestao i Bogu hvala, sada se to sredilo i nemam problem da bude sa njom 7-8 sati jer sve oko nje radi i aktivno učestvuje u životu. U tom nekom momentu kada je dete malo, ne mislim da je pametno, znači jednostavno moraju se rešiti neke stvari ili poroci. Znači mislim da je on voli to da kaže u javnosti 5000 nekih stvari i onda da bi to bilo zanimljivo i aktuelno i posle moj đavo krije što misle da je alkoholičar. A zapravo, ja znam, znači mi u igronici, mi kad smo u igronici, ja kažem pa popi pivo, igronica je pored mog stana i kao kad je s njom ne pije i to je sad konačno došlo na svoje. Ali nikada ne bih, pa da mi je 10 puta otac deteta, onog trenutka kad je poročan, ne treba da bude s detetom. Ovo sad što ste rekli, kada se odlučiš za novu vezu, treba upoznati dete. Dobro, ne kažem da nije bilo mešanja i u mom slučaju, ali jednostavno ja sam sada u vezi s osobom koja je prvo i ona je roditelj, tako da sa te strane apsolutno moje dete u svaki put kada je sa mojom partnerkom, pa apsolutno sigurno. Bilo je tu mešanja, da malo, da li vamo, ali generalno to su neke stvari koje se u hodu prevaziđu zato što ajde ona, razumiješ? Ajde, svako ima neku svoju nafaku, tako da...
majkama kad pomisle u smislu... To dobro, to da, razumeš. Ti nemaš partnere, bivši partner menja partnerke i mislim da dolazi to nerazumevanje. Ne menja, zavisi kako se muškoj postoji. Ako kreneš u smeru menjanja partnerke da bi sebi nešto dokazivao, to je drugo. Ako se odlučiš da budeš sa jednom partnerkom... Ali da je sa jednom 6 mjeseci smatra, evo, ja to priznajem, meni je bilo teško. Teško mi je da pomislim neka druga žena da ira moje dete, da i tepa. I mislim da se to prevaziđe, potražiš stručnu pomoć ako ne možeš da prevaziđeš. Ali neki put je... Pa neki... upravo to, ali ja kažem, iz mog ugla meni jeste to... Ali oprez je opravdan. Oprez je opravdan u takvom slučaju. Bitno mi je da mi je dete sigurno, da mi je dete bezbedno, da se o detetu vodi računa i da normalno život moje bivše žene ide dalje kao što je moj život krenuo dalje. Naravno, sve to treba bude ravnopravno. Kao što je život moje partnerke krenuo dalje i milion drugih situacija krenuo dalje, ali nemoj da misliš da je generalno to sad muško-žensko. Svako ima, svako gleda na svoj način, tako da sa te strane najbitniji interes deteta tu. Lako ćemo mi da se snađemo kao ljudi za ovo ili ono, ali to je interes deteta najbitniji. I bezbednost deteta je također. Pre svega. Ja se nadam da vam je prijala naša divna voda, zdrave vode Srbije. U pitanju je visoko kvalitetna prirodna izvorska voda, oligomineralna, ima ih plava, crvena, roze, zelena i mi ovdje na Hype televiziji uživamo i u njihovoj flaširanoj, ali i u vodi sa vodomata, tako da i sa ledomata. Sve u svemu, hvala vam što ste bili gosti emisije Male stvari, hvala što ste bili sa našim gledaocima, a ako ste propustili neki deo razgovora ili želite još jednom da čujete, emisija je na YouTube-u. Hvala što nas gledate, pratite nas i na našim društvenim mrežama i na Hype-ovom portalu. Prijatno i doviđenja. Male stvari.